S obzirom da stvarno dosta svuda igraš i mnogo predstava ima svuda, zanima me, znamo da u jednom predstavu glumiš muškarca, i sad zanima me koliko ti je blisna ta muška psihologija i koliko ti je teško pala ta uloga da uđeš u nju. Dosta imam iskustva, tako da mi uopšte nije palo teško, ako razumete šta hoću da kažem. Nataša, mi smo imali prilike... Moj zgodni partner pored mene je u stvari moj plastični hirurg, dr. Nemanja Petrović. Nemanja, recite dobroveče širokom auditorijumu. Dobroveče svima, veliki pozdrav. Nemanja je čovek koji je zaslužan zašto ja ovako blistam. Ljudi kažu ona je srećna, ona je zadovoljna. Ne, ovaj čovek ima čarobne ruke. Ali nije to daleko od istine, ona jeste srećna i zadovoljna i ovo je sve sklop svega što mi radimo i njenih emocija. Hvala ti, ljubavi moja. Nemanja, koliko često imaš priliku, da znamo da radiš sa drugim javnim ličnostima, da ti neka, evo ovako velika glumica izvede u provod? Ovo mi je sa njom ovako veliki provod prvi put, a privatnih provoda je bilo... Da. Naši privatni provodi se uglavnom sastoji iz toga da pojedemo nešto jako dobro i kvalitetno i da legnemo što ranije da spavamo zato što oboje puno radimo. A šta hirurgija onda sutradan popravi da se ne vidi to? E, to će Nemanja da kaže. Ali ne kod nje hirurgije, kod nje malo osvežavanja, malo mezoterapije, malo boostera i ona sija. I ona ne treba ništa više. Osvežavanje. Osvežavanje, osvežavanje. Što bi rekli, šta je babi milo, to je smilo. Morala sam, ovo i seci to mogu. Da li je zatrna, da li ima neke nevjerojatne pohteve? Potpuno je lagana, što se nje tiče, ne bi nikad ništa radila. Sve što je uradio, ja moram da je nateram. Ajde, molim te, samo malo da to nešto popravimo, ali to je to, super je kao klijent. On kaže, ljubavi, nemoj da preterate, zato što si sve lepša i lepša, plašim se da odlaziš negde bez mene, zato što znam kako će ljudi da reaguju. Ne, šalim se, on zna da sam ja tu vrlo skromna i onako da ne preterujem, ja se plašim samo onoga kako ćemo svi izgledati kroz nekih 20-30 godina. Ono što je dobra stvar, da sam stvarno naletela na čoveka koji je ovakav profesionalac i koji stvarno ima razumevanja kad neko želi da pretera, on mu tu želju ispuni bez obzira što pokušava da ga nagovori da to ne radi, a kad dođu ljudi koji su kao ja puni predrasu da imaju neke kočnice i žele da to ne bude preterano, daj mi minimalno, on kaže ajde, veruj mi na reč, pa nekako obostrano poverenje je dovelo do toga da zaista imamo pre svega divan prijateljski odnos, a onda i profesionalni. A doktore, koga se više radi, muškarce ili žene? Dolaze muškarci? Sad je to postalo nekako podjednako. Do pre par godina su više bile žene, bilo je negde 70% žena, sad je tu 50-50%. Svi rade po nešto. Čak i za one koje ne znate i koje ne vidite, svi su radili po nešto. A što muškarci najviše rade? Najčešće botoks. Koji je najčešće botoks? Uf. Ili ih je dosta, sad da ne ulazim u to. To je već intima. A nekog poznatog muškarca nećemo otkriti sada? Ne, pacijent, doktor tajna. Okej. Okay. Hvala. Moram da bih mene, kako se ti nadaša kad imaš žutu minutu? Ja kad imam žutu minutu, obično je to pleh lazanje i pola reform torte. Tako se moja žuta minuta završi posle jedno 35 minuta koliko je meni potrebno da to rešim i onda ona postaje jedna savršena ružičasta minuta gde sam ja potpuno drugog raspoloženja, gde se radujem i da sam srećna. Što po mom fizičkom izgledu uopšte ne možete ni da naslutite da je tako. A ja mogu vidjeti kako si baš, kako baš izdobao na doktora? Da li ti je puno trebalo da istražiš to? Šta je meni? Jeste. Pa bila je preporuka, ali ja nekako... Izuzetno kao u poslu, baš zato što razgovaram ovde sa svima vama, zato što ste vi svi profesionalci i vrlo se dobro poznajete međusobno, vi koji ste i iza ovog puta objektiva, nekako mnogo cenim profesionalizam i tako i biram sve ljude sa kojima se sarađujem. Naravno da mogu da se družim sa ljudima koji nisu profesionalni, ali me pomalo privatno nervira kada oni ne rade svoj posao baš kako treba. A sa kim od kolega nikada ne bi podelila kameru? Sa Andrijom Kuzmanovićem, zato što je prezgodan i preseksi. To bi bilo visokog rizika. Imamo naslov. Hvala. Nema na čemu. Bravo. Jeste dobro? Vama se svi.
Da. Predijana ja. Pitali smo Ivanu da li ste uzeli honorar za ovo snimanje. Šta vi kažete? Ja jesam. Bravo, pa tako treba. Ali donela sam joj poklon. Da mi nije dala barem. Donela sam draga, ja samo šanel torbe. Wow. Ali njoj sam donela moju šanel torbe. Stvarno, možemo da je vidimo. Pa ne, ako vam ona pogleda. A, važi. Morat će da otvori da se vidi da sam ne potrebljavala. Ali sad je ponovo... Kako ne, to mnogo košta. Što je velika, nije mala što je to. Znate da su sad u modi torbe koje liče na cijeljere. Jeste. Kao ova šta ne liče. Ali koga ste uzeli? Vi dobili? Ja nisam dobila, ja sve kupujem sebi. Koji vam je najdraži poklon koji su generalno? Danas nema više da ljubav. Nema ni ljubav. Nisam ni ja umela, ali on je jeo. On je jeo i trpeo. I ostao je živ. Nije. Nije. Ali mislim, tada u tom momentu nije mu ništa bilo od kupusa, naravno. Ne, ne znamo to, ali... Sada znate, vi ste u pravu, ja sam dugo sebe okrivila, da sam ja kriva što je on tako mladio. Lekari su me uveravali da ne može kupus infarkta. Ja nisam bila, ali ja sam se osjećala. Jer ja sam isto jela znači, znam da mi je bilo. Ali vi ste očelika, vi ste izgleda očelika. Pa jeste, ja ne znam kako živim, ali evo živim. Završim. Jasno. Hvala puno da uručite Ivani torbu. Također i vas. Hvala vam. I vas. Ja.